Znam da se brineš zbog ove lekcije, ali siguran sam da je Twilight o svemu mislila. O svemu, osim o tome da radije ne bih to želela da uradim. A, siguran sam da je razmotrila i to. I to je deo lekcije. Veruj u lekciju. Da. Hej, jesi li to ti? O, da. Da, jesam. E sad, prema ovom planu, Sunburstova kuća je... Zašto je tvoja statua u Kristalnom kraljevstvu? Jer je Spike hrabar i slavan. Spasio nas je od kralja Sombre. A onda opet tokom igara u Equestri. Stvarno? Stvarno, ja sam obožavac. Zašto mi nisi ništa ispričao o tome? Jer nije važno. Naravno da jeste! To je to! Ne idemo nigde dok mi neko ne ispriča sve o tome. Pre nego što uđemo, ja o tom moram da ti kažem. Kada vidiš bebu, možda ćeš se malo iznenaditi. Hvala se, Batice, viđala sam ja već bebe. Šta bi mogla da me iznenadi ovog puta? Mada, možda ipak grešim. Beba je alikor? Izgleda da jeste. Ali mislila sam da alikorni dobijaju krila tek kada učine neko delo koje je dostojno jedne princeze. Da, kako to da se beba rodila sa njima? Rođenje alikorna je sada po prvi put viđeno u Equestriji. Ni mi ne razumemo kako. E, to je baš zabrinjavajuće. Jednorog i Pegas. Dakle, mogla bi da bude dobar letač i da ima sjajnu bebeću čaroliju. Pa, ja se razumem u brzo letenje. A ja se razumem u čaroliju. Izgleda da je njena čarolija jača od čarolije novorođenog jednoroga. Poniji se već okupljaju napolju. Biće baš velika zabava za kristalisanje. Šta kažete da je možda otkažemo? Imali smo mi i većih nevolja od bebeće čarolije. Zašto bismo otkazivali nešto toliko važno i toliko predivno zbog jedne slatke bebice? Da, imajući bebine sposobnosti na umu, ovo kristalisanje može biti najvažnije ikada. Možda bi trebalo da se obratimo svima i objasnimo im to. Shiny Garmore, da li imaš sve što treba za ceremoniju? A? O ne! Još treba da se raspitam i da izaberem kristal i da odlučim ko će biti kristalen. Dobro, samo polako. Pinky će ostati sa mnom i pripazit ćemo na bebu. A mi ćemo ti pomoći sa ostalim stvarima. Za mene beba jeste. Ako budeš budan i kažeš nam šta ti treba,